Malo smo obišli radove u drugoj fazi, ja sam zadovoljan onim što sam video. Da podsetim da je u prvoj fazi urađeno dosta toga, da su rekonstruisane učionice, podovi, rasveta, odnosno instalacije, da je urađeno dvorište, ali postoji deo radova koji smo ostavili za drugu fazu. Sada će biti urađena kompletna rekonstrukcija škole, dakle neće biti prosto ćoško u školi koji nije rekonstruisan, rade se svi toaleti, potpuno se rekonstruišu, podne obloke, kao što vidite, fiskulturna sala, gde se zaštitio krov, gde je vršena zaštita i unutrašnje od prokišnjavanja, ali žao mi je što ne možemo da vidimo malo zbog vremena i spoljne radove. Dakle, kompletira se potpuno fasada i škole i fiskulturne sale. Spoljni tereni će dobiti presvučeni reciklat po FIBA standardima, dakle, škola će biti, hajde da kažemo, onako kolektivno tip-top. Druga faza radova je nekde oko 65 miliona dinara. Radili ljudi sve vreme i tokom epidemije su radili. Rok završetka radova je 3. august. Ja mislim da će deca 1. septembra poći u potpuno novim uslovima u novoj školi, da će biti prezadovoljna i unutrašnjim izgledom škole i naravno dvorištem i terenima. Radi se i ograda oko škole, nekde oko 230 metara se radi ograda, tako da ćemo ovde završiti sve radove onako kako je planirano. Velika zahvalnost Kancelariji za javno ulaganje, jer su oni ti koji su finansirali i prvu fazu radova, i drugu fazu radova, ukupno oko, koliko je bilo logice u prvoj fazi? Bilo je oko 70 miliona dinara. Znači, ako saberemo prvu i drugu fazu, preko miliona eura je uloženo u osnovnu školu 8. septembra. Da ponovim još jednom, čini mi se da to ponavljamo mnogo puta, da nas očekuju i rekonstrukcija gimnazije i izgradnja fiskulturne sale u osnovnoj školi, osnovnoj i srednjoj školi Mladosti, uređenje dvorišta. Gimnazija je 2 miliona eura, Mladosti je 1 milion eura, dakle još 3 miliona eura u škole. To još uvijek nije zvanično, što očekujemo dakle, da te projekte koje smo radili sa Kancelarijom za javno ulaganje ponovo vratimo na neke, da ih odmrznemo, da tako kažem, i da krenu u realizaciju. Mi smo inače spremni da te javne nabavke sprovedemo. Ono što je takođe bitno sa aspekta energetske efikasnosti, ova škola će dobiti energetski pasoš. U nekoj bližoj prošlosti smo rešili i grejanje škole, ovde je korišćeno lož ulje, prešli smo putem javno-privatnog partnerstva na korišćenje biomase, i koliko su informacije o ovoj eksploataciji, 2 godine grejanje škole izuzetno poboljšano i dobro, a jeftinije nego što je bilo. Tako da smo ovu školu na neki način uredili po, ajde da kažem tako, po evropskim standardima. Cilj je bio da dobijete bolje grejanje, da izbacite gorivo koje nije ekološko, a to pre svega lož ulje. Kotlovi su bili stari po 30 i više godina i kada to sve imate u vidu, dobili smo bolje grejanje sa 30% negde nižom cenom i sa isto toliko otprilike manje potrošnje energenata. Pozivam i roditelje, i đake, i nastavnike, pre svega đake, da dožive da ovo zaista je njihova škola, da je ovo sve urađeno zbog njih i da je ovo imovina koju treba svi zajedno da štitimo, jer će koristiti, daj Bože, i njihova deca u školu.